Eto dragi naši. Mi se polako vraćamo, pitate se što je to iza nas, zašto Kaufland. Mala se osobe s pelenicam. Znači smo kupili pelene. Znači idemo brzinski prema vlaku. A dobro, nije strašno da nazad. I sad ćemo sjesti u našu staničku i čekati vlak. Pola 7 u 18.51 kreće vlak za Zagreb. Tako je. I za 21 sat i nešto smo u Zagrebu. Da. I tako da ćemo... Eto, šta drugo reći. Male mi je danas jako dobro. Pa relativno ono, dobar više manje bio. Ali ono... Mrazno. Dobar je bio s obzirom da smo se jako rano danas digli. Da, evo. Na tako dizanje nije naviknut. To je stijena iku samo na 15 minuta da se probudi, popije ovaj, pojede svoju hranu i nastavi spavat. Da. On mi danas je namak do 10 sati spavao, do 9, do 10 spavao. Evo, imat će sutra prilike, eto. Već se bunim. Šta drugo reći? Bili smo, da ponovimo današnji raspored, znači vlog smo otvorili u Zagrebu, tako ćemo ga i zatvoriti. Nismo baš puno, nismo se baš puno slikali, samo smo bili u pokretu, mali nas je zabavljao svojom igrokazom, ali zato će iduće putovanje koje će biti možda 11. ili negdje pred Božić, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će vrijeme raditi. Da. Tako da, čekaj, torbice mi se obredala, to moramo popraviti, i tako da... A tu ti putuješ malac, ti ćeš ti opet ugrijevat lice pa ću imat jarca s doktoricom. Nemoj se to, Ivan, ne radi šteta, znači nas doktorica okrivit za... Da smo ti mi nešto nađe učinili, da to... To nije istina. Da. Ljubica. Ljubica moja. Hajde budi u kameru. Da te vidi ljudi. Tako. I tako. Znate kaj ljudi jedno... Evo i Ivan kaže da moraš majko biti u kameru. Ljudeći jedva čekam da dođem doma. Da se bacim u kadu. Da neka je onako poštenski pojedem. I da odem spavat, naravno koliko mi to bude Ivan dao. Ali uvijek svakom veće mi zajedno spavam. Onda vam je to super stvar. Eto. Hvala lijepo. Ajde da ja. Evo sad smo. Sad izdrži do kolodvora i onda ću ti ga ja uzeti. Pađeš sjet na onu klupčicu. Tamo i... Da, eto da kažemo malo više o izložbi. Bili smo, razgovarali smo s organizatorom. Njegovi ljudi su nam pomogli i objasnili njihovu izložbu. Ovdje je poslije došao pravni. Da. Vidjet ćete intervju s njim. Sve ćete vidjeti, čućete i maloga kako je zapitkivo. I tako, eto, šta drugo reći. Sve u svemu lijepo je bilo, nije bilo kiše, makar sam se bojao, toga sam se jako bojao. A sad, sutra, prek sutra kad hoće, nek padaju i kravice, što se mi neće. Ali, milke. Shit.
slični, tako da eto, uživali smo u današnjem danu, sve ćete vidjeti. I tako, eto, mi snimamo punom parom i to je to. Da. Uskoro se bližimo 300 tisuća pogleda. Čekaj, molim te malo primi, samo da ja sa jakom nešto napravim, jel ću, jel će mi se opet ogrebat. Okej. Okay. Idi, Ivane. Bok ljudeki, ja sam novi šef. Mene se slušat mora. Je tako? Tako je. Ovako ću, eto. Eto. I s jakom? Ja sam novi direktor ovog kanala. I ja određujem i stvari sve kaj će se snimati. Pozdrav! Da. Danas smo puno snimali. Malo su me mama i tata gnjavili, ali... Bože moj. Sve je to za ljude. Evo ga. Mogu natnuti ruku? Možeš, možeš. Ajde. Opa. I tako, ljudeki. Dobro. Eto, ljudeki. Lako se predlažavamo. Bilo nam je lijepo danas. Iskoristili smo današnji dan, ono kako se kaže, maksimalu i... Da. I imamo... Sad vlak čekamo i idemo da Zagreb. Eto. Negdje oko 21 mjesta smo u Zagrebu, oko pola 10 dana. Pa 10 smo, dobro. Eto. 10, ajmo je sam. Tako da... Eto. To je to. Vi nam pišite, komentirajte, volimo komentare. Da. I to je to, tako da, eto, šta drugo reći. I posjetite i ložbu... Vlakova, Virovitica, Valija. Vlakove, tako da... Šteta ne pogledat tako neku izložbu, ljudi se fakat i odreću nekih stvari. Odreću. Da, to se inače sve kolekcionarski. Da. I tematski raspoređeni vlakovi i sve stvarno ono. Vlakići ti... Ali to vam isto ne gdje ste ni doživljaj kad... Kad... Da, kad izlažemo, izlažete u jednom trenutku na terasu, je velika maketa napravljena. Baš ono... gdje kao klinci po polaži kao za male, ajmo je još nabrali tako radionice za djecu, za male vlakovođe. I onda vam u to dođe vlak, jer vam je na autobusu, bože, na željezničkom kolodvoru se nalazimo. Da. U zgradi željezničkog kolodvora, zapravo. Ne sam mi nekako trebalo tu. Da. Čete, ne sad tu ne ide, da ja mogu odmah ući u ulicu. Ajmo se probati. Dragi Bože, što me snađe? Sve su moje... Tamo nema nikada. Cesta moja draga, bila si mi draga. Ivane, ne se gnjezdi. Da. I eto, šta drugo reći, bilo nam lijepo danas, pogledajte sve videe, lajkajte, šerajte, komentirajte, ne znam. Da, to sve smo nacekli. Da. I to ćemo stalno ponavljati. Eto, voljeli bi. Sad bi nam se sponzori javljali, pa za klinca nešto i to sve. Znam da već i youtuberi imaju svašta nešto i da manji youtubere diskriminiraju,
da li me pitaju za pratitelje, ali nekako kao izložba Virovitica voli vlakove, sam organizator je sam dobrovoljno rekao. Znači, jedan dan smo dogovarali, čovjek nije znao ništa o nama, pogledaj možda naš kanal i pretplatio se. I stvarno, što se tiče tih stvari, puno nam je toga pokazao. I to je to. Da. Eto, mi se približavamo kolodvoru. Da, tako je. I sad ćemo, kako moj jedan prijatelj kaže, malo predahnuti. Jer... Da. Putovanje nam slijedi. A mi se vidimo u sljedećem videu. Tako je. U nastavku zapravo. Tako je. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Sinčića malog s nama. Sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, presvučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim, da se za kad je mali. Mislim da. Da, čekaj, 8.7. je bilo, da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Pozdrav.